Nemoj. Idemo na varijantu jedna kombinacija ti, druga kombinacija. Ili sve ti, ili sve ja. Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video, ovog puta malo drugačiji. Danas ću vam pokazati par kombinacija, kao što vidite ovde. I sa mnom iza kamere Dušan, on je trenutno u zavojima, tako da nije reprezentativan da bude na kameri, ali mislim da će njegovo prisustvo kroz komentare biti sasvim dovoljno da ovaj video malo začini. Tako da ne bih dalje dužila, nemam pojma da će on praviti kombinacije, ili ću ja praviti, ili ćemo oboje, tako da go with the flow sa ovim videom. I da ne bih dalje dužila, hajde da krenemo sa prvom kombinacijom. Šta kažeš na ovu kombinaciju? Fali ti kaput. A? Fali ti kaput ili jak, to je crna jak, nikako sivi kaput. Može i ovo. E, Dušane, nisi se javio. Malo se približio. Stavi ovo. Ne taj ja. Dušan prezire. Dakle, ovaj sako sam kupila u Versi. U Versi. Želela sam da ga imam. Čak je ovo M, ne S. Dakle, veći mi je za broj. Vidi, broj veći. A mi je odličan, ide mi u sve. Dole imam, kako ću sad ovo prikazati? Dole imam martinke. E, hvala Dušane. Čekaj, da se zoomira, hvala. E, možeš podići. E, odlično. I recimo ja bi uz to uvek nešto deseto. To višem. I ovako bi, ne znam gde, kao na fakultet. Tako bi ostale kući. Šta misliš? Ajde, probaj ovu crnu jak... Oću, ali reci mi kako ti se čini moja ovo što sam izabrala. Pa sem što ti je jakna baš oversized. Ja volim oversized. Kad skineš jaknu, nice. Dakle... Neki mix... Nasty school girl. Nasty school girl. Dark minded. Uglavnom sve su stvari pristupačne i Zare, Berške, tako sam i birala, šešir je Zara i rolka i ova suknja je Zara. Kaput, to je sako je Berška i torba, da sam rekla da je torba Zara, ali mislim da svi već znaju, u torbu ima pola grada. Dobro, šta bi Dušan, ajde šta bi Dušan promenio? Vidite, meni je nevjerovatno kako su kopio šešir sa čarapama i evo snimit ćemo cijelo ovo. Dušan. Idemo na sljedeću kombinaciju. Ovo je broj 2. Ovaj outfit ćemo da zovemo Cinderella outfit. Da može? Za 100 grada. Ovu haljinu sam posljednji put obukla kad sam išla... S tobom negdje išla. Išla sam negdje sa Dušanom, a? Van kuće. Kad sam išla sa Dušanom negde, a isto sam ga je nosila na Ejlon događaj još pre Boga Oca. Ele, ono što mi se dopada, zato što je ovako neobično, i to što ja mogu ovo uz martinke da obučem. Izgleda super. Ja mi se ne vidi guzica. I sad možeš malo da spustiš. Se vidi. Mogu ovo. Kako ti se dopada uopšte ovo duše? I super mi je što mogu opet ovu tašu. Da. Ta tašna prosto ide... U sve. I u sve će ići u ovom videu. Što je mala, slatka i povoljna. A, mogu i štiklo uz ovo. Ili ne? Bolje ovako. Bolje ovako. Šta ovako sam ti više seksi? Više seksi. I sečena mi je glava, malo podigni kameru. Ovako ti je super. Svarno? Da. Koja je tvoja ocena za ovaj outfit kad bi žensko obukla? Pa, boga mi. 7 na 10. Znači nije dovoljno. Šta fališ, štikle? Pa ne, 10 je. Koji imam?
zlatna okrlica koju ne skidam, dodala bi još jednu. Ovo je inače nakit, pravi moja drugarica. Da vam pokažem. Vidite kako je lijep. Fuj bre. Kristi govor. Ovo... može i kao čoker, može i ovako, kako god. Ali baš lijepo. I ostavit ću vam profil njenog Instagrama ispod, koliko vam zanima još. E sad, ja imam par dodataka tu. Ako me budeš opet skidao, znači ne važi se. Ne. Nećeš li skidao. Jel ti to outfit za izlazak? Da, još bi dola obukla štikle, recimo isto Zarine. Ove. Što sam isto platila nešto smiješno, tipa 4000. E sad. Ajde, pravim ja da dodam nešto što bi meni otvaralo. Da recimo ti izlaziš i da ćeš tako nešto da vučeš. Ajde. E sad, po meni, kad žena izlazi uveče, po meni bi ovo bio idealan outfit. Mislim, par samo dodataka. Ja tu imam, ne, ništa mnogo sad da preterujem. I moram da napomenem da ta tašnica ide idealno. Ajde sve! Eto. To je... sad, stilski onako malo ja da pridodam, ajde. Ovo je kao Kim Kardashian na Met Gala. Pa kako god, ali bitno da se ne vidiš. Zato sam ja obsesivno-posesivni muž. Pa, neko će se pronaći u svom tom. I, ne znam koji je ova outfit po redu. Ovo ste videli u mom prethodnom vlogu, na Beko događaju i možete da vidite i na mom Instagramu. Udobna kombinacija, berška, berška, duša me spusti. Lipa. Još malo. Meli jede papir. Uglavnom, odlična kombinacija koja, kao što vidite, može... papir. Meli, vrati. Vrati Moncler papir. Može na štikle. I može na martinke. Diži. Ako je nekom ovaj dezen previše... onda, gore... mislim, skinete ovo, naravno, nego ajde sad da ne gubim vreme. A što ne preko toga, već su sisa. Ne možeš dok je oblačeš. Upaši se, buraz. Hoće gira ti tako? Ne mogu da vuči. Evo i ja da što da ne mogu da vuči. Hoćeš utuga ti tamo? Staviš tu utuga. Sve me davi. Ne mogu da te davi. On je mene pogledao jer ja sam reagovao na to što je mene pogledao. Još ja ne volim kad mene tako neko pogleda. On se utuknuo kad nje. Lepo izgleda i naravno gde je ono torbiče. E, torba, ono zelena, da. Ona zelena torba. Savršeno se uklopao ovaj stajlik. Pa, lepo. Međutim. Međutim. E. E sad. Ovo je stvari jedna univerzalna kombinacija da ti na brzaka možda izađeš s kuće ili možda izađeš do ćoškova od dnevne sobe da čisto da se nakupilo da malo pobrišeš, a istovremeno možeš i da skuvaš nešto. A da pritom izgledaš krajnje otmeno, dok to radiš. I jedne su štikle. Može i štiklicom. Martinke. Pošto nema plombe, one dobičaste, nisi tača. Ovo je gura moreno. Vidi, sve je u tim detaljima. Pa da, vidim, evo. Sve je u tim detaljima. Ovo smo kupili, čini mi se ove mezeti. Viš kako sad tašnica potpuno drugačije izgleda uz ovaj outfit. Ovo je sljedeća kombinacija. Ovo mi je najnoviji ulov iz Zare. Ovo već pričam drugi put. Uglavnom ova košulja, mislim ovo je više za onako... za tetku. Za prolećne dane. Može i za leto, nego sad za ovo vreme, ali ajde. Uglavnom dopada mi se, ima ovdje ovaj izraz. I ovo su farmerke koje su mi nažalost veće. Ali ne želim da promenim, jer znate ono kad se nadate, kao kad se ugojite pa se nadate da ćete smršati. E, tako ja se nadam da ću se ugojiti. Ajde, kad smo već u martinkama, da mogu i bele patike, da bude malo dnevnija varijanta, neka opuštenija. Ima i ovaj... i crnu torbu se sam stavila. Ja vidim nešto mi smeta, ne slože mi se nešto. Zelena, mislim. Nije loše ni zeleno.
Lepo je, kažem, idu u svaku. Da me... Imaš li nešto da dodaš? Kako ti se sviđa ovo? Tetka iz Kanade. Stvarno? Pa. Što? O, baš je fazon ovo košulje. Pa nije loš, ali nije moj fazon. Ma da može kao, kao kecelja da pokuši. Tako, pa tako već nije loše. Jel da? Evo, ja ovom priliku ne bih dodao više ništa. Stvarno? To je to znaš da sam smiješno. S obzirom na tvoje Miloš. Dodatke. Kako ti se najviše sviđa? Tako su be, pone sa drogirom. To bi bilo to, ljudi. Nadam se da vam se dopadaju, ne znam koliko imamo, 3-4 kombinacije. Ukoliko vam se dopadne ova vrsta videa, Dušan i ja ćemo snimati još. Dopada mi se Dušan tu kao glas iza kamere koji... Simple touch. Da, koji pravi malo ovaj video lepšim. Tako da vidimo se brzo u novom videu. Sljedeći video je moj dan.